stavlja vodu, nije pomjerila. Ja sam naravno Vrš, Bugojna, harmonikaš i pjevač. Dugo već godina radim taj posao, imam 4-5 godina snimljeni. Od Vrši je ti. Tako smo se našao. Tu su njegov pomjerila. U nekom prozu tu i tako upadao sam njegovaj Iliju i tu i ovaj. Ne trebaš ništa svoje njegovo. Ono me koje je prijatelj. Imaš svoje. Pa ovaj, idem, rekao da je došlo neke pohvale, tu ovaj, puce ona želi, puce ovaj, uvijek gospodinje u Vlajvima i neka se Milka zavolila kad se učinio svirao i onda ne mogu da ne dođe. Evo, baš sam došao. Hvala ti, dragi gledateljice, gledatelji, zapratite našeg dobro harmonikaša, ne imamo ti još puno dobrih albuma. Hvala ti lijepo, moj put. Hvala ti ti. Hej, hodin, serijera tu harmonika.
Marić, se čuvaj novac, ali ovo je imao. Hoćemo, brate, išći. Novac, čuvaj, ja ću. Ja, praćam, ide kuć, ajde. Ajde, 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 ajde,